Hej, zdravo dragi prijatelji, dobrodošli u novom kanalu. Ja, kako ovo zvuči, dobro došli u novom kanalu, u novim serijalu Minecrafta, gdje opet probavam da uspem 1000 epizode. Snimao sam 500 epizode, pitanje je za vas. Hoćete? Ja sam stigao na starim kanalu na 130 epizoda i nisam uspeo, nažalost, sve da ubacim, jer ono, brate, previše bilo, na kraju sam imao 10 projekta. I sad je pitanje za vas, hoćete da ja ubacim one stare klipove od Minecrafta, jer ih nisam sve brisao? Nisam, puno sam brisao kad sam vidio da nemam kanala više, puno sam brisao iz frustracije, sve sam brisao, koliko mi je krivo sada, i Assassin's Creed, i Batman, i Dead Space, i Tomb Raider, i mnogo sam izbrisao, znači suze mi idu kada razmišljam o tome, majke mi, znači poču da plačem, i jebi ga, i ne znam zašto su mi zatvorili kanal, ali evo ovako, igramo P svet, se sećate P? Prvo slove koje ste dobili za nagradnu igru tada kad sam ja počeo sa Minecraftom, a pazite sada, letim. Igram u cheating mod, u free flow mod, jel, ono, puno sam gradio bez vas, puno sam napravio ovdje, sada je pitanje za vas, hoćemo početi totalno novi serijal, mislim isto ovdje na ovoj mapi da gradimo, ili da ja počnem, ili da ono ubacim one starije klipove, da ja imam tu još 2-3 mjeseca odmor sa Minecraftom i onda tek da počnemo tamo gdje prestaje, znači taj stari Minecraft serijal i onda opet da nastavljam, znači prvi klip je onak bio pre 3 mjeseca koji sam snimao i to bi bilo ono užasno, JBG. Igramo 1.7.9 verziju i ja sam ovdje puno napravio. Nisam još gotov, naravno malo glupo izgleda što nije tako gotovo, ali ono možete zamisliti kako će to da izgleda. Možda sam ja ovdje trebao malo tamniju boju uzeti, ovo je clay. Prijatelji, ne znam šta mi je sa ovom mapom, uvijek mi diže proces na 100 ova mapa, nemam pojma zašto, znači diže mi proces na 100 i ne znam zašto to radi, znači ovo bi bila moja mapa, znači nije još gotova, puno sam ja radio ovdje bez vas, puno i zato sam ja hteo da ubacim sve one klipove da bi znali kako sam igrao, znam da po neke situacije ili po neke pa klipove su bili smorne i dosadni, šta znam, ja nisam tada ni lepo komentirao, baš me je brigalo tada i kako da vam kažem, znači vidite, opet je počeo da mi diže proces na 100, ovo ne valja. Upali se još jedan proces Minecrafta i onda se on diže na 100 i ne znam zašto to radi. Znate šta? Ili nešto sa Minecraftom nije u redu, ili sa ovom teksturom nešto nije u redu. U default teksturi je bilo sve cool. Nisam imao tu grešku, znači nemam pojma, vidjet ćemo. Ovako, ovo je moja mapa, nije još gotova, a nisam ni još počeo da je gradim kako treba, znači malo nešto sam napravio ovdje, sasvim malo nešto, šetalište je komplet gotovo, akvarijum je komplet gotov, ovaj dvorac još nije gotov, tamo sam napravio neki prolaz, to će biti isto lepo simetrično, kao neka rupa kroz brda, ali kao što sam rekao, to još nije gotovo. Obavezno mi pišite da li hoćete da ubacim one starije klipove ili da počnem odavde kako je sada. Znači onda bi išli, napravili bi neki vuneni grad, napravili ovaj drveni grad tamo negde u šumi, išli bi dalje, znači pravili puteve, ne bi se samo fiksirali na ovo ovdje, znači ovo je pa skoro finished, ovo je skoro gotovo i mislim tamo da počnem da napravim još jedan dvorac, ali malo drugačije, ovo je bedni dvorac, znači ovo je sasvim pa prvi dvorac koji sam ikad napravio, ok je, nije nešto posebno, nije još ni gotov, ali bit će. Idemo časko do gore, teo sam da vam pokažem šetalište, znači šetalište je komplet gotovo, igram u ovim cheat mod, zato što nije mi se dalo jednostavno više da cepam drvo i to da gradim i sve to, znači ovako izgleda šetalište. Možda bi trebao da ubacim drugo staklo u boji, nisam još sigurno, ovo bi trebao da vadim, jer u Spax teksturi to toliko loše, ružno izgleda. Ovdje ću ubaciti redstone lampe koje možeš uključiti sa dugmetom, tako ću ja to da uradim najbolje. Znači akvarijum je pun, šetalište je gotovo, ovdje se već zabavaju kokoška i ovca, pričaju međusobno,
imao neke planove, šta znam, ovdje sam ubacio svetlo, to će tako izgledati, znači, možda neću ni ovdje ubaciti svetlo, daj da vidim kako bi to izgledalo, pa wow, pazite koja atmosfera, ili, zar ovo nije ludo, pazi ovo, wow, ili, znači, ludo, meni se cool sviđa, mnogo mi se sviđa, znači, kako da mi se ne sviđa, jer sam se mnogo mučio, brate, godinu dana, pa nije godinu dana, ali 6 mjeseci sam ja radio na ovoj mapi, majku im njihovu da oprostite, zajebali su me, znači, šta znam, zašto su mi zatvorili kanal, beži Creeperu, nemoj da eksplodiraš, zašto su mi zajebali kanal, on eksplodira, ili? Jel eksplodiraš? Jel eksplodiraš? Ne eksplodira, okej. Da vidimo da li Creeper zna da pliva. Ovako, znači ovo bi bilo šetalište, ovo sam ja sve napunio, znači komplet sve, mnogo je naporno bilo. Idemo do gore da vam pokažem ove stepenice, to mi je bio prvi projekat, znači dalje su tu, ali malo sam ih modificirao sa redstone lampama koje možu odozgori da se uključu, da se isključu. Ovdje sam za ovo sam mnogo ponosan, znači kada vidim ovo sad, kad vam to prezentiram, kad vam predstavljam ovo, meni idu stvarno suze i mnogo sam se mučio za ovo mesto, ali je lepo ispalo. Sad bi me vidjeli na facecamu, znači vi bi se kezili, znači evo ide mi suze, majke mi, znači od radosti, pazite ovo kako sam ja ovo napravio ovdje, ili? Ludo mesto, mnogo lepo, puno sam naučio okolo jer sam puno gledao na dizajnove i tako, znate da pravim i te druge serijale, 5 stvari u Minecraftu koje nisi znao, dizajnove i Hexit i Feed the Beast sam počeo, ali nažalost sam to sve brisao, jer rekao sam what the fuck, kako su mogli da mi zatvoru kanal, majku moja, nažalost su oni zatvorili kanal. Nažalost, ne znam zašto. Ovo je kao neka, za sedenje, za odmaranje, ovdje imaš kao da zakačiš jaknu, vidite, svetlo, svetionik, ovo nisam još završio, izgleda da ću ja ovo razbiti i napraviti samo jedan tanak most, ili će to biti možda još neka terasica, možda ćemo to još izvući do ovdje ovako, znači ovako da napravimo, da izvučemo i ovdje napravimo isto te klupe i tako, kao neku kafanu, nešto šta znam. Ovo gore to već znate, krov sam totalno nov napravio, znači nov krov, pazite kako je ispao, loot krov, ovaj krov, ovo sam tu grešku ispravio tamo, ovo plavo svetlo, plavo staklo ne izgleda baš tako lepo u toj teksturi, jer ipak sam ja to sve gradio po Spax teksturi, ali imam neku grešku sa Spax teksturom da mi diže proces na 100, ja se uključi drugi proces Minecrafta i ono ga diže posle taj drugi na 100 i u defaultu nema ta greška, znači vidite kako sam ja to lepo napravio ovdje, mnogo mi je drago što je tako cool ispalo. Znači, ali moram da priznam da sam igrao ovako u cheat mod, znači vidite u ovaj allow cheats, znači dozvoljavati cheatove, tako sam ja to pravio posle, nisam ni snimio to kako sam gradio, ali imam ipak još 200 epizode koje bi mogao da ubacim, a sad je pitanje za vas, ili hoćete vi da ubacim te epizode, znam da su poneke bile smorne, poneke, jel sam bio dosta umoran, jel tada sam radio i posle posla sam ja to snimio onda, i razumete, šta da vam kažem, znači glupo je ispalo malo, ali ja bih ipak hteo da ubacim, jel tako sam ja, šta ćeš, ovo je ta kuća, vidjeli smo od iza, od spolja kako izgleda, ovo je kuhinja, pa šta znam, nije loše i onako, nešto mi se ne sviđa malo, šta znam, ne znam šta bi ovdje mogao još da napravim, ovako izgleda taj plafon. Ne znam da li sam ja to samo trebao tog kleja da napravim, jer u ovoj teksturi ovaj klej, šta znam, možda sam trebao uzeti tamniji klej, jer slagalo bi se sa zemljom ispod. Tepih, ovdje sam mislio da napravim još nešto, nisam nijedan siguran šta, ali vidjet ćemo. Kuhinja, pazite ovo ću vam pokažem u dizajnu kako sam ovo napravio, tako da ne pričam previše, mnogo ludo ispalo, znači minecart i bilo koji slab, znači polublok, mnogo lepo.
Ispalo, ne, zajebo sam, hajde ulazi. Ali zašto su dva minecartova ovde? Ne bi trebali biti dva minecartova. Čudno. Ok, sad je cool. Ne bi smjeli biti dva minecarta, ok. Dobre. Ne znam zašto sada izašao taj drugi. Čiribu čiriba. I tako. Ovo ovako bi izgledalo. Znači, šta znam, možda sam ja tu malo preterao sa ovim, jer to sam ja trebao u brdu da napravim, pa vidite što sam napravio ovdje još. Sam ono, ko da izgleda ovo brdo malo veće, znači to sam ja sve ručno napravio i ne izgleda baš nešto dobro. Morao bi odavde još da idem ovako krivo, da ono pokrije sve ovo, pa da ono izgleda baš u brdu. Ja sam ovo trebao da napravim u brdu, znači zao me neko sada spustim slušalicu, nemam volju da pričam, jer znate kako mi je, što vam kažem. Ovu kuću sam ja trebao da napravim u brdu unutra, znači ovo još nije gotovo. Ovo sad malo loše izgleda, ali zato što nije gotovo. Ali idemo časku unutra, znači ako bi počeli novi serijal, mi bi počeli odavde sada kako je. Idemo časku do podruma, da vam pokažem kako izgleda podrum. Sada podrum sam totalno razmenio, promenio, Creeper se već ovde uselio, znači ovako izgleda sada podrum. Mnogo lepo ispalo, morao sam sve da spustim za jedan da bi gore mogao napraviti tu formu kako treba. Znači, vidite, sve blendirano, sve ima lajsne svoje, znači ekstra ispalo. Tamo gore je nakovanj, ovo nam je enchanting stall, enderman box. Ovdje sam mislio da napravim još nešto, nisam siguran šta, ali vidjet ćemo. Ja sam mislio, ovdje su kao neke ormančići za napitke. Znači, čekajmo, zar ja nisam uzeo ovdje, treba mi ovdje chestove, čekaj da ih ubacim odmah. Redstone chest, što radiš? Chest. Ko je od njih? Evo ga, trapet chest, ili trapet chest, znači, ovako. Kada otvoriš, on dobije signal i zatvori vrata, znači to je cool, kao neki orman. Ovdje će da budu možda neke napitke, ne znam ja šta će još biti ovdje. Čekaj malo, gdje mi je varalica? Da, naravno, ja sam ovdje teo da napravim sobu za varanje, za napitke i to. Tu će onda biti ovako, ali ne može, znate zašto? Jer vidite, ovdje već prestaje, onda bi ovdje morao nekako, šta znam, ja sam to trebao pre da razmišljam o tome, ali šta će ono kada, čekaj, sad nisu mi čitovi uključeni, ono, trebao sam pre da razmišljam o tome, puno, ne mogu sad reći puno, ali nekoliko njih su rekli, brate, ti si smotan, da, što ja pišem Minecraft, jesam smotan, upravo si. Čekaj malo, time, set 0. Ne znaju da sam ja počeo Minecraft od nule, znači blind sam počeo i tako posle nešto kažu, znači mnogo bezobrazno light. Mnogo me to nerviralo što je par ljudi rekli ti si smotan, ne znaš kako se šiša ovca u prvim klipu, znači posle 6 mjeseci su to rekli i mnogo me to ono, strefilo, brate, ono, glupo, ili majmun, smotan si, ovo, ono si, ajde, brate, ljudi nemaju kulture nikako, znači, užasno. To sam ja sve pokrio, onda, znači, kuća pa šta znam, ovo mi se mnogo svidelo ovde, ili i dalje mi se sviđa, naravno. Ovako, znači, ludo je ispalo. Da, znači da vam pokažem, ovu mapu ne znam da ću dati za download, barem ne još. Da ću naravno nekada, ali neću još da je dam, jer hoću da je izgradim još. I idemo časko do drvene kuće. Znači ovo drvo je ispalo mnogo veliko, nekako mi se ne sviđa što je toliko veliko, ali nisu još grane gotove, znači grane treba još da se napravidu i ovo mi se ne sviđa što je toliko providno pa se vidi sve izunutra, ali ajmo da vidimo šta ima tu unutra. Znači ovo je sve tako napravljeno zato što sam ovdje puno radio sa redstoneom i da vam pokažem, znači ovo je hodnik, ima naravno i svetlo, da se ugasi, da se upali, znači svuda je tu redstone postavljen, mnogo sam ponosan na ovo, da ne ulazi u buben, skida jaknu i patike, ok, hajmo da skinemo šta ovdje piše, spavača soba, znači ovako izgleda spavača soba, i taj regal ili stalaža, znači cool, ovdje imamo svetlo,
ili ispod kreveta, što ovo ne radi. Što sam ja ovdje radio da ovo ne radi? Znači vidite, to sam mogao možda malo drugačije da rešavam, ali šta znam, ok, tako, vidi, ne fali ovdje ništa, zašto ovo ne radi sad? Trebalo bi da radi, hajde vidimo nešto. Ili je to radi pa se ne vidi? Ma ako ne radi ovo. Ne bih znao gdje mi je greška. Ovdje ispod, pa to je cool, brate. Sada stvarno ne bi znao gdje mi je greška ovdje bila. Čekaj, mi bi morali onda odavde sad opet redstone. Ajde, ne, to ću ja poslije da radim. Ajoj. Ne mogu sad da pričam, prijatelji. Ne pričam mi se sada. Ovako, hajmo ovdje ubacimo ovako. Daj mi malo redstona. Ovako, sad radi. Ovako. Znači ovdje može da se uključi, da se isključi svetlo, znači svetlo ispod kreveta. Znači i dalje bih ja gradio ovu mapu, znači dalje ja imam volju da gradim ovu mapu nego, čekaj malo, ne ovo nego ovo. Ali šta znam, jel ovo prigušio signal? Pa da, brate, zato ovo ne radi, jel ovo prigušio signal. Dobro, ajde neko ostavit ću tako i poslije ću da izmislim nešto kako bi to mogu da napravim. Znači ovdje isto taj orman sa trepet chest, ovdje kao neko cveće, slika. Ovdje imamo isto svetlo. Znači sve je to povezivano sa redstoneom. Mnogo mi se sviđa ovo što je kao ove lajstne, znači mnogo lepo ispalo. Ovdje kao neki radni stol. I hajmo da idemo u WC. WC, sauna i tuš. Da vidimo, ovdje imamo svetlo, to možda bi trebao nekako da pokrijem. Ne može više, jer ne da mi se sada premesim ova vrata i ne mogu, jer onda bi ovo preveliko bilo, ovo drvo. I već je preveliko, a i ono, ludo je. Znači ovdje se sumiješ, imaš svetlo, gledalo, ovdje je WC. Dobro je WC ispao. Znam da ima neka fora sa dugmetom, sa okvirom i sa još nečim da ono izgleda baš kao papir za WC. Ovdje kao, pa šta znam, ovo možda bi trebao da ubacim crveni tepih, jer ovo treba da bude kao neki peškir, neki peškir i ovako, ubacit ćemo jedan crven, jedan beo, ops, ovako, znači peškiri. A ovo je kao da zakačinješ ove peškire. Ovo je, ovo je ludo, prijatelji, ovo je za sušenje. Znači ovdje stojiš ispod i sušiš se kad si se okupao. Ovdje je kupatilo. Znači ovdje možeš da ležiš, da se kupaš, da odmaraš. A ovo je tuš. Čak i radi tuš. Op. Ne može da prolazi voda jer sam ja ovdje ubacio ovo. Nagaznu ili potisnu ploču. Voda može opet da se ugasi, može i ovdje, nego sam zajbo nešto. Ne znam zašto ne može. Možda ima previše kofe, pa zato, okej. Sada može. Sad samo još ubaci, čekamo. Aha, da, naravno, to je okej. Ovdje dole se ide... Ovdje dole je kao neka sauna. Znači, ovo još nisam završio. Ovdje isto ima svetlo, ovdje iza ima redstone. Ovo kao neki spa, znači grčki spa. Spa znači da masaža i to sve, znači tu gdje se ljudi osjećaju dobro. Ovo je malo nisko, ali dobro, morao sam ovdje napraviti stepenice, znači ovdje kao nešto za kupanje, da se sedi ovako, da se brčkaš malo u vodi. Ovdje još nisam završio, to još treba da se napravi. Znači, ovdje su mi bili kad su namestili ovaj redstone ovdje. Hajmo časko do... Ovdje sam ja ovo skratio, prijatelji. Znate da ovo bilo mnogo veliko, pa sam ja to skratio. Samo malo da smanjim ton. Ok, nije toliko glasno, nego meni se tu učinilo. Ovako, ovo sam ja skratio za 3.
znate da je to izašlo do ovde otprilike, pa sam ja to skratio, ali glupo bi izgledalo toliko veliko. Ovde ću napravim još farmu za lubenicu i farmu za dulek, znači to će biti isto porazbijeno i to će onda drugačije izgledati, a ovo neka ostane. Mislim ovde da pokrijem još sa staklom, nešto da napravim, a ovo sam samo provizorski tu napravio da bih imao malo mesa i tako. Sad to nije bitno zato što ne igramo survival. I šta je ovo, pesak, ok. Ovo drvo ne znam, prijatelji, recite mi obavezno vaše mišljenje, jer ovo treba još da se pokrije, znači ovo će biti mnogo veliko. Ja sam inače teo da napravim ovdje drugi sprat, pa sam zato, da, nisam pokazao sve ovdje, čekaj malo. Znači ovo je hodnik, ono je tamo spavača soba, tu gde smo ušli, znači hodnik, spavača soba je tamo, a sada ulazim u dečju sobu, znači dečja soba je wow, pa se ovo. Znači ovo je dečja soba, isto sam mnogo ponosan na ovu sobu, mnogo mi je dobro uspjela ova soba, ja mislim. Ovdje isto imam orman i pazite ovo, dupli krevet, ovdje imam kao svetlo za čitanje, za dete, kad hoće da čita i da spava, kad hoće da čita upali svetlo, ovdje kao igraonica neka. A ovo je znate onaj tic-tac-toe, to je to, znači tic-tac-toe, to je to. Ovdje kao možeš da se penješ, da se zebavaš, šta znam, znači luda soba, ja bih volio da živim u ovakvu sobu, a mnogo mi se sviđa ova soba. I tako, možda bi trebao ovdje da uzem isto trepet chest, hajde da ubacimo trepet chest ovako. Tako, super. Ovako, ovo je dečja soba, idemo do gore, ovdje sam ja mislio da napravim drugi sprat, ali to bi onda veliko ispalo, preveliko ja mislim, znači ja bi sada samo ovo morao da pokrijem još, ali plašim se kako će, ili brinem se kako će to da izgleda posle. Znate vi koliko sam se ja mučio okolo ovog drveta, okolo ovog lišća, da ono ispane kao drvo da izgleda, vi nemate pojma, stvarno mnogo sam ja seo na ovo drvo i radio okolo njega, znači, i sada mislim da neću da napravim neki drugi sprat. Možda sam ja trebao to malo niže da napravim, šta znam, ali ostaću da sad tako, samo da ga pokrijem još i to bi bilo to. I da vam pokažem štalu, znači ovu štalu sam isto napravio, bez vas, nisam snimio tada, jel, šta znam, pa kažem, ponekad sam ja komentarisao puno i igrao 7-8 sati bez prekida i možete zamisliti kako je bio glas, kako umori to razumeti, i onda i klipovi su malo glupi ispali i zato vas pitam, jel hoćete da ubacimo one starije klipove koje još imam, pa tek onda da počinjemo odavde gde smo sada stali ili gde smo sad i ovdje je ta štala, ovo je ta zemlja iz šume, ona nova šuma Redwood, jel nije valjda opet digo proces? Ok, nije. Znači sa ovom teksturom on ne diže proces, a sa Spax teksturom on diže proces na 100, nemam pojma. Znači ovo je štala, ovako to izgleda, isto dosta sam se mučio, ovdje imamo svetlo, znači ovdje zgore to je sve povezivano sa redstoneom, ovako, možda, pa ne moram to da pokrijem, zašto? Ne moram ja to da pokrijem, mislim, zašto bi pokrio to? A ovdje je štala za gajnje, znači ovdje da se konjevi rodu, znači ovako to izgleda sasvim malo, ali fino, slatko. Ovako, tu onda sam planirao, znači tu da se ovo isto blendira, da se napravi jedan prolaz i da bude sa druge strane štala za krave, za svinje, za ovce, za kokoške i farma, znači gde se koljedu odmah. I tu bih ja napravio puno stvari. Vidio sam puno cool tutoriale kako se to sve napravi i izmislio sam čak ja jedan tutorial za neka klanica za kokoške, znači ima ekstra da bude. Da, tutoriale, sve ono ću ja nastaviti, znači ništa ja neću da se dam, znači nema šansi, ako mi opet zatvore kanal, ja opet i onda ga otvorim, mada onda ne bi ga više otvorio, ja mislim. Da, rekao sam da ću napraviti na nemačkom, da ću snimati na nemačkom, nisam siguran, znate vi koliko je to posla, to je puno posla, ja mogu sa razlikom od drugih da kažem da sam stvarno bio jedini
koji se toko mučio, koji se toko trudio. Ne mogu sad reći da oni nisu se trudili, svi ostali jesu, ali ja mogu o meni reći da sam siguran da sam ja bio onaj koji se stvarno trudio, znači stvarno, bez da preteram, bez da se sada kurčim ili nešto, ali i možete zamisliti kako je meni, godinu dana sam ja snimio, brate, i mnogo me boli, ali ono, šta ćeš. Znači, sad bi neko rekao, brate, si malo dete, plačeš ovdje. Ma nije da plačem, nego ono, ne znam kako da vam kažem, brate, ono, mnogo mi značio taj kanal i ne znam, dosta je glupo ispalo. A dobro, šta ćeš, tako prijatelji, ja sam teo ovo da vam pokažem i teo sam da vas pitam da li hoćemo nastaviti odavde sad odmah, gdje smo sada tu, znači od početka 1, 2, 3, 4 epizoda, 5, 6, 7, 8 itd. Ili da vam ubacim još one starije klipove što sam imao još jedno 150 epizode, šta znam, to bih ja ubacio još i onak bi nastavio ovdje. Imam i Feed the Beast, znači hoću da počinjem sa Feed the Beastom, hoću da počinjem opet, Hexit neću više snimati, imam još 10-20 klipova, to ću baciti i ono, hoću i da se koncentrišem malo na Feed the Beast i tako i šta znam, obavezno mi recite i obavezno pišite komentare, prijatelji, dižite opet ovaj kanal, gradite opet ovaj kanal, vi ste ga gradili, ja sam ubacio klipove, pričao sam malo, a vi ste do duše gradili taj kanal, meni je mnogo žao što puno sada ljudi više nisu tu koji su bili, šta znam, meni je to mnogo žao, brate, znači ja nemam pojma. Dosta glupo, ja ne znam zašto su mi zatvorili kanal. Uopšte mi nije jasno. Razmišljao sam juče, danas, cijel dan sam razmišljao o tome. Dobro, šta da radiš sada, ne možeš ništa da radiš. Nemam pojma, ovo bi trebao da vadim. Ovo malo glupo izgleda. To treba da se liči kao žile, ali nije uspjelo baš tako kako treba. I ovo bi trebalo da liči kao žila, ovo ćemo ostaviti tako, jer tu unutra će biti kao neka mala baštica. Znate šta je problem? Ne smijemo više ovdje puno graditi, jer onda je previše na malom mestu, znači ovo je perfektno, ne smijemo više ovdje ništa praviti, sada bi trebalo da idemo malo dalje. Da vam pokažem, nisam vam pokazao, ovdje sam ja isto nešto počeo da napravim, prijatelji, znači pazite ovo, znate onaj tunel koji smo gradili, koji je trebao biti secret tunel, ja sam ga gradio dalje, znači ovako bi to izgledalo, pazite ovako. Još nije gotovo, ali bit će, znači to je taj secret tunel, možda bi trebalo uzeti neko drugo staklo, vidjet ćemo, i sada gledaj ovo. Ovo moram malo da dižem u vis, pazite ovo sada. Ovo će nas voditi na drugi ili kod drugog dvorca, pazite, zar ovo nije cool? Lepo, mnogo mi se sviđa ovo mjesto. Znači ovdje ćemo graditi posle dalje, ako vi hoćete da počinjemo novi serijal, ili isto ovu mapu da igramo, ali da počnemo od nule, znači da ne ubacimo ne stare klipove više. I puno klipova sam ja izbrisao, znači sve one epizode što sam ja ubacio, ja sam to inače čuvao, toliko sam bio ljut da sam na kraju sve izbrisao. I sad me to mnogo boli, prijatelji. Mnogo me boli što sam izbrisao, nemate pojma. Ali ono, šta ćeš? Znači, ne znam, mnogo je glupo tu ispalo. Znači, ovako izgleda moja mapa, noću je to fantastično, noću je to wow. Da vam pokažem, time, set, night. Pazite ovo, kako lepo izgleda noću. Nije naravno još gotovo, ali bit će za 1 godinu, 2 će biti ono wow ova mapa. Nadam se da će neko koristiti ovu mapu, šta znam, za svoje upotrebe, za njegove upotrebe, za neki multiplayer, za nešto, šta znam. Ali nije još gotovo, znači nije još gotova i hoću ja ovdje još puno stvari da napravim, ali ne, naravno sve na jednom mjestu. Planirao sam negdje da napravim neki vašar pored nekoga mora, znači neki vašar, opet je digao proces ili? Samo malo, prijatelji, nije digao, okej, učinilo mi se. Vašar i ovo i ono, znači puno stvari imam još u planu i
A obavezno mi pišite da li hoćete da nastavimo tamo gdje smo bili, tamo da ubacimo opet one starije epizode što sam imao, ne od naravno početka, od skroz od početka, nego od 130 epizode, ali nazivat ću klip epizoda 1, kao ja opet hoću da napravim 1000 epizode, ja sam imao već 500, 130 sam ubacio i jebi ga, desilo se što se desilo i šta ćeš. Nemam pojma zašto se to desilo i šta znam, neću ni da razmišljam više okolo toga toliko puno i neću da lupam više glavu, jel šta znam, nek su uzeli, nek su ukinuli taj kanal, nek su radili šta su znali, pare ovako nakon nisam dobio nikakve, nisu imali potrebe da mi zatvoru kanal, sve te pare što sam imao, sve to otišlo, jer nisam ništa digao, ja sam to teo da skupljam i otišle sve pare. Nije puno bilo, 40 nešto dolara, ali je opet, brate, opet jebika. I tako, prijatelji, obavezno nemojte zaboraviti da ocenite klip, da li dobro, da li loše, to vama predostaje, znači obavezno, nije to toliko teško, znači samo jedan klik na like ili dislike, tako da ja znam da vam se sviđa, da vam se ne sviđa i ostavite po neki komentar, tako ja bi se mnogo radovao i tako, prijatelji, hvala vam puno da ste bili tu. I obavezno pišite šta hoćete, da li hoćemo da nastavimo odavde sada ili da ubacimo one stare klipe. To bi me isto mnogo zanimalo. Tako, hvala da ste bili tu i slušamo ovu decu. Svi, čao!